Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveizrael.org. Da, jedna reč, loveizrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Šta je to što vam treba? Primetite, nisam rekao šta želite, već šta je to što vam treba. Ako ste vernik, najbolji način da odgovorite na to pitanje je da vam treba razmišljanje, to jest perspektiva carstva gledajući iz perspektive carstva. Te kada budemo imali perspektivu carstva, mi ćemo hodati u poslušnosti i bit ćemo upotrebljeni od Boga i njegova slava će se manifestovati kroz nas i bit ćemo blagoslov za druge. Da vas pitam, da li vi imate perspektivu kraljevstva? Uzmite Bibliju i pogledajte sa mnom knjigu Evanđelja po Marku 11. poglavlje. Prošle nedelje smo videli da je Mesija ušao u hram, i video da hram nije u skladu sa namerama i planovima Boži. A tu je sada i preokret. To je ono što je došao da učini, da prevrne e, stvari, transformiše u Božju volju. A ono što ćemo videti, a počeli smo to da vidimo prošle nedelje, jeste da većina e, voćstva i mnogi ljudi nisu želeli tu transformaciju. Zašto? zato što nisu tražili stvari iz perspektive carstva. Sad, e, završali smo prošle nedelje sa tim jednim stihom, sa tim velikom obećanjem koje možemo reći e, zapravo ovoj gori, setite se, ne bilo kojoj nego ov, u ovom kontekstu, nego e, gori poznatoj kao Maslinska gora. Možete njoj reći iščupaj se i baci se u more i to će i biti. Sad, taj događaj e, koji, o kome Zaharija govori, to će biti jedan od ključnih događaja koji dovodi do ove transformacije ovog sveta. Iz stanja u kome smo danas, e, da se nalazimo u Božje carstvo. A pitanje je da li mi to želimo? Da li smo zbog toga strastveni? Da li ono što održava naš molitveni život je to? Bojim se da je većina vernika daleko od toga načina gledišta carstva. Pa, krenimo, pogledajte sa mnom, kao što sam rekao, knjiga Evanđelju po Marku, 11. poglavlje, počet ćemo tamo gde smo stali prošli puta, to je 24. stih. Sad, na početku ovog stiha, u grčkim tekstom je postoje vrlo važna rečenica ili fraza. Jednostavno piše, na račun ovoga. I zapisan, to jest, ja sam zapanjen koliko komentara daju svoju interpretaciju ovog odlomka koji ćemo danas gledati. Koliko njih to sve zajedno ignoriše. I ono što ćemo da razumemo je da ta fraza ključna za razumevanje onoga što Mesija govori. Jer on će dati veliko obećanje. Ali ovo obećanje nije obećanje u opštem smislu. To nije samo otvoreno obećanje o bilo čemu, moramo da vidimo da li je ovo obećanje u kontekstu kaže, ono što vam obećavam je takvo zbog ovoga. Zavisi od onoga što smo upravo čuli. A šta je to? Razmišljanje o carstvu ili carstv, perspektiva iz carstva. Kada se molimo za stvari carstva, šta god da kažemo, kad se molimo u tom razmišljanju, to će biti. Treba da verujemo jer će on to stvariti. Pogledajmo ponovo 24. stik. Zbog ovoga ili na račun ovoga, I Mesija govori, zbog ovoga kažem vam, svi koji se mole i veruju, znači za sve što molite i verujete, primit ćete. To je sad zanimljivo, jer molim se sada, verujem i već, zapravo tekst kaže, već je primio i već su primili. Dakle, vidite, to su mnogi prevodi koji postavljaju ovo u budućnosti, ali nije tamo, to je grčka prošlost kaže ovde, za sve što verujući molite, već ste primili kako je to moguće, pa neke stvari možemo naučiti od naših prijatelja jevreja, nekih drevnih mudraca, oni predaju u vezi sa nagradom. Sad, na kraju, gde će se dobiti nagrade za vernost? Za služenje Bogu? Pa, Najveći iznos tih nagrada bit će u narednom, to jest u veku koje dolazi, to jest u carstvu. Prema judeizmu sve te nagrade e, jeste Bog zna i on svakoj osobi je dao plan za njegov život. I ne samo da je dao taj plan, već ga je od početka stvaranja uzeo a, i ako bismo hodali u njemu, apsolutno verno, on već je, i želim to da naglasim, već je pripremio nagradu za vas. Sad, Pao, Pavle, on budući da je rabin, razumeo bi te stvari i e, zato govori o tome kada se govori o sudu. Ne govorimo o sudu, da li će neko biti spašen ili ne, da li će biti u carstvu ili ne, govorimo o vernicima. On govori, e, što se tiče suda, kaže da možemo e, mi i pretrpeti gubitak. Zašto? kako možemo pretrpeti gubitak, kaže pogledaće naša dela i bit će plamenom, to jest vatrom prokušano i bit će tamo seno, slama i drve i to će biti pojedeno od vatre i mi ćemo tada da pretrpimo štetu. Ali stvari koje smo učinili u poslušnosti, u korenjeni u veri, utvrđeni Božijom rečju, nećemo pretrpeti gubitak. Te nagrade će biti nama date i primićemo ih u carstvu. Zato on kaže, Ako imate način razmišljanja o carstvu, onda možete da se molite i te stvari koje ćete moliti već su ostvarene. Bog ih, je, Bog ih je već ostvario u carstvu ili u sferi carstva. Još jednom ovde kažu u 24. stihu. Zbog ovoga, zbog carstva, kažem vam, sve što se molite, verujući da ste primili bićeva. 25. stih. I kada god stojiš u molitvi ili kad god se moliš, to je sad važno i ovde opet većina komentara ignoriš u činjenicu da to kaže kad god stojiš u molitvi. Kažete pa kakva je razlika stojim ili sedim? U judeizmu postoje vrlo važna molitva i zove se amidah. Ili amida, to, ta reč znači stajanje. U stvari ta molitva je temelj, ona je osnova svih molitvenih službi u judeizmu. Značenje svega pre te molitve je zapravo priprema. Sve posle molitve završe, završava zaključkom. To je ključni deo našeg molitvenog života sa Hašemom u sinagogi. I zato kaže, kad god stojiš na molitvi, sad jevrijska osoba a danas je toliko tužno da toliko vernika misle da dobro razumeju jevrijsku pozadinu, razumejući šta judeizam može ponuditi u vezi sa odlomkom. To ima veze sa Izraelom i Jerusalimom, pa te stvari su ostavljene po strani više nisu važne ili stvarne. Ono što otkrivamo jeste da su Mesiji bili va veoma važni. Iako ste mudri, ono što je važno za Mesiju biće važno i za vas. Pogledajmo ponovo 25. stih. On kaže i kada god stojiš u molitvi, neko ko pozna judeizam zna da se ova molitva zvala Amida ili Šemoni Esrei. Reč Šemoni Esrei znači 18 jer ima 18 pasusa. Postoje 18 određenih stvari za koje se treba moliti. Dakle, kada govori o tome kad se moliš razmišljanju o carstvu, to su stvari koje su zabeležene u molitvi. Amida šemoni ersrei, znači stalna molitva, jesu li ono zašto biste trebali se moliti i šta je to? Napisa, prva stvar koju znamo jeste da postoji broj 18 i kada na hebrijskom napišete 18, piše se zapravo reč život. Dakle, to je životna molitva, ali kako se rabini to tumači? Ključ i kontekst te molitve je zapravo život u smislu Božijeg carstva. Život, carstvo. Dakle, prva stvar koju molimo je u vezi sa vaskrsenjem. Zašto? Vaskrsenje je taj prelaz iz ovog doba u doba koje dolazi u carstvu. Sledeća stvar za koju bi čovek trebalo da se moli, i u ovoj molitvi postoji red, i upravo prolazim kroz taj red, je ono što se zove bina ili razumevanje. U stvari, postoje reči bina, hohma, veda, razumevanje, mudrost i sud. A šta to znači je ovo, da bismo trebali moliti da nam Bog podari mudrost i razumevanje i znanje kako bismo mogli da sprovedemo istinu u delo, da budemo dovoljno mudri i znamo koje znanje treba da koristimo u datoj situaciji. Zato se molimo za razumevanje. E, sledeća stvar je pokajanje. To je ono kada imamo pobožno razumevanje za svoj život. Kada vidim stvari iz Božije perspektive. Prva stvar koja ću biti sklon, Bog će me e, e, ubediti zbog moje lične potrebe za pokajanje. I to je sledeća stvar o kojoj se molimo, razumevanje koje vodi e, duhu pokajanja. A deo pokajanja je ono čemu dalje čitamo i to je molitva za oproštenje. Vidite, jedna od stvari koje nam daje moć da se kajemo je snaga oproštenja postoji sila kada stojimo pred Bogom i ispovedamo naše grehe. Kao što vidimo u Jakovljevoj knjizi, kada priznamo svoje grehe jedni drugima, doći će odgovor od Boga. Biće te moći da istinski proživimo život u pokajanju. I sledeću stvar vidimo kao podsjetnik na otkupljenje da je oproštaj dostupan zbog Božijeg otkupljujućeg dela koji je još jedan aspekt iskupljenja, sledeća stvar za koju smo pozvani da se molimo dok prolazimo kroz ovu listu je isceljenje. To će reći da Bog daje otkupljenje, a jedan od ishod otkupljenja je isceljenje. A onda se kaže reč trua, što znači da bismo mogli prevesti kao prinos zemlje ili izdašna žetva. Tako da, e, proizvodimo plodove. Isceljeni smo da bismo učinili velike stvari za Boga. Sledeće što ovde vidimo je otkupljenje one koji su prognani. Da će Bog vratiti ljude u zemlju u Izrael. Da će nas postaviti tamo gde želi da budemo. A onda je sledeći deo molitve poznat kao din, što je sud. Biće nakon otkupljenja prognanih doći će sudnji dan. Postoje dva dela ovog pasusa o sudu. Postoji molitva za one koji su jeretici, to su oni koji su odbacili Božiju istinu, a tu je takođe i sud, o tome smo ranije govorili, gde će se dobiti nagrade, uslediće sud za one koji su opravdani. To su oni koji su Božijom blagodaću postali pravedni, a onda biće izgradnja, molimo za izgradnju Jerusalima. Dakle, ovde je opet nemoguće da neko ima carstvo i nema, nije zainteresovan za Jerusalim. Što se David molio? David se molio ako zaboravim Jerusalem, ako ne uspijem da izdignem Jerusalem iznad svoje glavne radosti, neka moja desnica izgubi svoju veštinu, moj jezik da se prilepi za nepce mojih usta, što znači da neću ništa da radim i neću ništa da govorim. To se dešava kada izgubimo iz vida Božji plan i njegove namere. Kada to izgubimo iz vida, Bog će nas učiniti nemoćnima i zanemelima za stvari koje mu pripadaju i onda konačno vidimo posle molitve za izgradnju Jerusalima molimo se za vernost molimo za kuću Davidovu mesije da bi bog mogao uspostaviti mesiju svog kralja na ovom svetu a onda je to molitva za pravedan molitveni život za uh, pobožan život sa obožavanje zahvalnosti i poslednji deo ove molitve je 18 koji je molitva za mir Molitva za mir znači da bi sve stvari održavale punoću i završetak Božje volje. Vratimo se na 25. stih. Kada on kaže, kad god stojite na molitvi, evo kontekst ovih stvari. Nije, a mnogi ljudi greše i misle da je ovo, da je ovo uh, blanš karte, mogu se moliti za to, Rolls Royce, mogu da se molim za dvorac, mogu da se molim za bilo šta, jer sam ja dete kralja. To nije ono čemu Bog govori. Mislim, ako je vaš um zainteresovan za skup automobil, vilu u kojoj ćete živeti, u najfinije odeći daleko ste od osobe koja ima način razmišljanja o Božjem carstvu. Pa šta onda vidimo? Šta kaže reč? Kada imamo način razmišljanja prema Božjem carstvu, prvo što ćemo učiniti, imat ćemo taj duh praštanja. Kada stojiš u molitvi o prosti, ako nemo, nešto imaš protiv drugog, kako bi i ti otac koji na nebu oprostio tvoje grehe. Sad sviđa mi se to, jer kaže da su se vaši gresi odnosile na to bez ograničenja. Nije važno kakav je greh. Kaže, kad mi postoji moć, setite se da smo razgovarali o ovome, postoji moć u praštanju. I kada drugima oprostim, oslobađam ih ne kaže da je ta osoba došla da me je molila za oproštaj da, je, da se iskupi i da je, da je priznala svoje grehe. Ne, kaže samo im oprosti. Zašto? Jer ako ne uspete da oprostite, Bog ovde kaže to će vam ometati molitveni život i snagu koju oproštaj donosi i ona će uneti u vaš život. 27. stih. U 27. stihu vraćamo se nazad i zapamtite, razgovarali smo već o tome. Naglasak je stavljen na lokaciju, na hram. I mi čitamo u 27. stihu, kaže, i opet dođoše u Jerusalim, ovde je ješuje njegovi učenici, i uđoše u hram i on je hodao. Dakle, svi ulaze i naglasak je na ješuji i primetite šta se dešava, kaže, I takođe su došli k njemu tri grupe ljudi: prvo sveštenici, književnici i starešine. I nije e, pravedna pojava da su ovde pomenute ove tri grupe. Veoma je važno jer su prorok sveštenici bili oni izabrani vođe od Boga. U stvari, vođe vođa Pisa, pisari, to je književnici bili, e, o tome smo razgovarali, stručnjaci za razumevanje svetog pisma. A starešine su bile oni koji je narod izabrao. Dakle, nije slučajno što se pominju ove tri grupe. Pretpostavljam da su ovde i učenici. Oni su oko Mesije Jušuje i on je učinio ono što je učinio da ranije u hramu izgoneći ljude, prevrčući, prevrčući stolove sa novcem i sve u, na njima e, i kaže e, sve izbaci iz tog mesta što bi se moglo zaobići. A sada izraelske vođe, one vođe koje je Bog imenovao, one vođe koje su bili stručnjaci u svom poznavanju e, svetih spisa i one vođe koje je narod izabrao. Ono što bismo mogli reći, tri grane vlade se tog dana okupila baš tamo i nisu zadovoljni Mesijom i onim što je uradio. Šta oni pitaju? Postavljaju pitanje. Oni dolaze pred njega, 28. stih, i rekli su mu, kojom vlašću radiš ove stvari? Ili ko ti je dao vlast, autoritet, da to treba da radiš? tako da ne bi znali osnovu zašto on to radi. Zašto je činio ono što je učinio u hramu? Verovatno bismo na to mogli odgovoriti vrlo vrlo lako, jer nam je uh, dao pozadinu. Ne vidimo samo taj dan kada je uh, pročistio hram, već znamo još nešto sve što je uradio, sve što je rekao, koje su uh, normalne struje u evanđelju, to jest uh, tok nešto kaže, čini nešto i onda se to pojavljuje u pismu. Biblijsku osnovu ima razlog, biblijski razlog zašto je rekao ili učinio ono što je učinio. Ovde se ništa nije promenilo. Mesija, kada je to učinio, dao pozadinu iz pisma. Pružio im je biblijsku istinu zašto je to učinio. Sad, ovi događaj E, to jest vođe koji su došle, oni su pokušali da ga zastraše, da ga e, zasmetaju, primetite Mesiju Sina Božijeg, on ne postaje plen toga. On ne dozvoljava drugi da ga definišu, ne dozvolja drugima da odvedu od onoga što je pozvan. Primetite njegov odgovor 29. stih, ali Ješua, ne propustite tu reč, zapamtite, o tome smo često razgovarali, znači za razliku od nečega pokušali su da mu zauzmu jedno mesto, ali on je išao na drugo mesto. 29. stih. Ali Ješua im reče, pitaću vas jednu reč. Sad je najvažnija ta reč u biblijskom jeziku. Mesija je mogao da odabere dve, tri, četiri reči, ali je on je i zabrao ovu. A ova reč je reč logos, je mesto zapravo gde dobijemo englesku reč nešto logično. Pa shvati šta radi. To nije e, da on sad nalazi ne znam, neki, neko rešenje. On kaže ja vama treba da postavim prvo pitanje jer vi mora da razumete prvo nešto pre nego što budete mogli da sagledate i cenite moj odgovor na vaše pitanje. Dakle, veoma je važno da vidimo kako sve to pismo dovodi do ovoga, vodeći ka onome što će on učiniti. Pa kaže, prvo postavit ću vama jednu reč, jednu stvar, logično pitanje. Ako mi odgovorite, i ja ću vama odgovoriti sa kojim autoritetom ja ovo radim. Dakle, slaže se, ali postoji odredba i ono što trebamo da vidimo neophodnu odredbu kako bi mogli da cene njegov odgovor. 30. stih. Sad u 30. stihu govori samo jedno. On se okreće po tapanju ili krštenju. Sad je uronjenje ili krštenje primarna svrha, a to je da donese promenu. Odnosi se na donošenje promene, statusa nečeg. A ono što im Mesija govori započinjući svoje pitanje o krštenju je da im govore da li zapravo da im kaže da je treba da im treba promena. Krštenje se uvek vrti oko biblijske promene. Promena koju samo istina može učiniti. I zato kada se krstimo u veri u Mesiju, čovek ne bi trebalo biti uronjen ukoliko ne odgovorio na istinu. Primio je Mesiju, dakle, ona uključujući uključuje u promenu. Da li su spremni da se promene? Da li su spremni da odgovore na Božiju istinu? Sad jednostavno nije to bilo kakvo krštenje, krštenje je i Jovanovo u pitanju. I Jovanovo krštenje to vidimo i pročitali smo i ranije u Evanđelju po Marku da je to krštenje pokajanja a ta reč pokajanje jednostavno znači promenu pravca. Govorim, vi idete u pogrešnom pravcu, trebate se pokajati, trebate se okrenuti i razumeti Jovanovo krštenje. I zato pre nego što shvatite Jovanovo krštenje, morate razumeti izvor tog istog. Njegovu vlast, pa pogledajte ponovo 30. stih, on kaže, Jovanovo krštenje, da li je bilo sa neba ili od čoveka? Znači da je to samo uradio sam ili je bio pomazan za to. Sad znamo kada je Jovan zaronio, e, to je skrštavao, e, Mesije mu je došao i on kaže, evo, jagnje Božije koje oduzima grehe sveta. Dakle, to je bila izjava da je on pomazanik, da je taj sluga koji pati, da je taj koji će biti spasitelj Izrela. A da bi deo spasenja bio deo ove transformacije, ove promene, on ih pita. Jovanovo krštenje je li bilo od ozgo, od sa neba? Da li je Jovan bio u pravu? Da li je bio pomazan od Boga na ovaj položaj? Ili je sam sebe pozvao? I pitao ih je. 31. stih, odgovorite mi. I oni rasuđujući sad, to je ista reč logika ali u drugčijem obliku. Pokušavali su da budu, da budu vrlo logični oko toga Ako to kažemo, kakav je ishod? Ako ovo kažemo, kakav je ishod? Šta to govori? Pa govori nam da nisu govorili šta je istina i odgo odgovorit ću na to, nije im bilo stalo do istine. I o tome je problem. Pa su razgovarali među sobom govoreći, Ako bismo morali da kažemo sa neba, on će nam reći zašto mu onda niste verovali. I ne žele da mu veruju, ali moraju da odgovore na pitanje. Da li je sa neba, ako jeste, onda treba da mu veruju. Ako je od čega, ako je od čoveka, mogli bi da prihvate tu mogućnost, ali nisu zašto zbog straha od gomile. Jer su svi priznavali da je Jovan bio prorok. U njemu su videli iskrenost. E, iskrenost nije bio neko ko je nosio skupu odeću, nije bio neko ko bi večerao e, delikatno, već je bio e, čovjek e, iz Božijeg rasporeda stvari. U stvari zbog korupcije koja se dešavala u hramu, napustio je službu sveštenika. Sišao je u područje Mrtvog mora i tamo pozvao Izrael da se pokaje i preobrazi. I ukazao je na Mesiju Ješu kao na ključ, temelj za mogućnost da se izvrši ta tranzicija i onaj koji će izvršiti tranziciju za svet i ostvariti uspostavljenje Božijeg carstva. Dakle, bili su u nedoumici. Ako kažu pa on je sa neba, Mesija bi rekao zašto mu niste verovali? Ovezi mene? Ako kažu čoveka, pa onda se ljudi ne bi složili sa njima. I bili su veoma zabrinuti zbog zadržavanja podrške ljudi. Pa šta se sad dešava? A oni odgovarajući još i rekli su, ne znamo. I to je laž. Jesu znali, ali ne bi to priznali. Ne bi odgovorili na istinu. I reći vam, ako niste sigurni u vezi nečega i molite se, Bože, želim ovo da znam, Bog, mi se od, bi se otkrio. Da li je evanđelja istina? Da li, je, da li si stvarno rekao ovo? Da li si stvarno uradio ovo? Mesija je veran. Sveti dug bi funkcionisao. Ako postavite iskreno pitanje, Bog će odgovoriti. Ali kada se istina, kada se sučite sa istinom i ne želite da odgovoriti, da reagujete, šta se dešava? Bog će postati vrlo tih. Preselit će se vrlo, vrlo daleko od vas i to je upravo Mesija i rekao kad su rekli ne znamo da oni su lagali, a Ješuo im odgovori kaže ni ja vama neću reći po kom autoritetu ja to radim. Pa da vam postavim ponovo pitanje. Da li vas brine istina iz pisma? Ako jeste, istina iz pisma će vas učiniti da budete e, imate gledište carstva. A kada imate gledište carstva, upravo takva molitva zvana Amida, to će biti stvari zbog kojih ste zabrinuti. To će biti stvari u kojima se molimo i to su stvari, razne stvari koje Bog želi da obezbedi za svoj narod. Tako da možemo biti sigurni da ne treba sumnjati, ali možemo biti sigurni da će se Bog pokrenuti da ih ostvari. Gde? pa možda bismo imali predukus u ovom dobu, ali na kraju će sve te stvari, to isceljenje i darovi i nagrade, sve one stvari o kojima smo razgovarali na kraju, biti naše u carstvu. Zašto? Da bismo trebali imati strast prema carstvu, da bismo želili da... da idemo za carstvom, baš kao što je Mesija išao u Jerusalim kada je išao u Jerihon. Dozvoli mi da završim sa ovim. Da li ti imaš gledište carstva? Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje lavizrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici lavizrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.